Gospodine Janković, evo najnovije izjave ministra odbrane jeste da ćete vi dobiti sva dokumenta koje ste tražili, ali opet se ponavlja tako ne dok tužilaštvo ne odobri ona koja se direktno tiču slučaja incidenta na Paradi ponosa. Šta je izlaz iz cijele ove situacije? Tužilaštvo se ne oglašava i sami ste rekli nema na osnovu čega ni da se oglasi. Gde je negde vaš sledeći korak? Ne bi trebalo da se desi bilo šta posebno, sem što bi trebalo da je normalno da svaki državni organ primenjuje zakon i postupa onako kako mu zakon nalaže. U ovom slučaju zakon nalaže ministarstvu da bez ikakvog odlaganja, u stvari taj rok je davno istekao, dostavi zaštitniku građana tražene podatke. Pravo pitanje zbog čega se u ovom slučaju ministarstvo odbrane i drugi državni organi ponašaju drugačije nego u svim drugim slučajevima sa sličnom pravnom pozadinom. Dakle, više stotina puta do sada sam ja pristupao podacima u toku krivične istrage ili neke druge faze krivičnog postupka. Zašto je u ovom slučaju sve drugačije? Zašto? To nije pravo pitanje za mene. Upravo suprotno, ja se ponašam kao da je ovo jedan od niza slučajeva, ni po čemu različit. Ja nisam ni obaveštavao javnost o njemu 3 meseca. Iako sam vodio slučaj, nisam obavestio javnost čak ni da sam pokrenuo postupak kontrole kada sam pokrenuo. Već sam javnost obavestio onda kada se desilo ono što se ni u jednom drugom slučaju nije desilo. Da neko čeka tužilaštvo da odobri nešto što nema šta da se odobrava i da neko kaže zaštitnik građana će dobiti podatke, ali samo one podatke koji su u skladu sa zakonom. Pri čemu je vrlo dobro poznato i u tom ministarstvu i u svim drugim da nema tih podataka koji mogu biti uskraćeni zaštitniku građana. Alarmirali ste javnost, ništa se nije dogodilo. O ovome se dosta priča i govori, međutim, evo, imamo te neke najnovije izjave Gašića. Šta vi zakonski još možete da uredite, je li tako? Vi možete da tražite razrešenje gospodina Gašića. Mislim da će se posle ovog mnogo, mnogo teže desiti situacija u kojoj će neko pomisliti da kaže ne. Jer bez obzira što i dalje kažu ne, cena ove opstrukcije zaštitnika građana da radi svoj posao je za ministarstvo odbrane, nažalost, jako visoka. Dakle, na što tačno mislite? Mislim na činjenicu da veliki broj građana svakodnevno na najrazličitije načine ukazuje da je postupanje ministra odbrane duboko protivno interesima ministarstva odbrane. I kao što rekoh, Vojno-bezbednostna agencija nije, da tako kažem, zaslužila to kako je u ovom slučaju i ovim povodom predstavljen njen sadašnji direktor. I kada god direktor Vojno-bezbednostne agencije kaže Daćemu Jankoviću, ali samo ono što zakon dozvoljava, jedino logično pitanje je šta je to što zakon ne dozvoljava. Pošto i on i ja imamo isti bezbednosni sertifikat. On nije veći patriota od mene ili od bilo kog građanina ove zemlje. Njega ne obavezuje ni jedna obaveza koju ja nemam. Dakle, isto moramo da čuvamo tajnost, ali ponavljam, ukoliko oznaka tajnosti nije stavljena da bi se sakrila nezakonitost. Ako je on odlučio da sedi pored ministra unutrašnjih poslova, dok ministar unutrašnjih poslova priča o svojim partijskim preferencijama, i da jednu službu, molim vas da se ovo zna, u Vojno-bezbednostnoj agenciji rade profesionalci, izuzetno sposobni ljudi, ogroman broj tih ljudi radi svoj težak, naporan posao na najkvalitetniji mogući način. Dakle, takvim ponašanjem pojedinci u službi
i u ovom slučaju direktor službe, nanose ogromnu štetu samoj službi, nanose i bacaju senku na sve profesionalce koji u toj službi rade. Šta govori to kada se Cvetković potpuno usaglasi sa ministrom Stefanovićem koji govori negde u ime stranke? To je opasna politizacija rada službi bez obzira ko ta osoba bila. Onog momenta kada je predsednik jedne političke stranke, u našem slučaju vladajuće stranke, dobio zaduženje da bude koordinator, operativni koordinator službi bezbednosti. A to se desilo pre nekoliko godina. Tad su otvorena ogromna vrata opasnosti za politizaciju u radu službi bezbednosti. I tada je počeo proces čiji današnji rezultat vidimo u tome da general, direktor vojne službe bezbednosti, sedi pored političara koji priča o radu svoje stranke u političkoj emisiji. Kažete, nema tu ništa posebno da se dogodi osim onoga što je normalno. Međutim, evo, tri puta već vidimo situaciju da se ne dešava to što je normalno, a to je da ministarstvo poštuje zakon. Ja imam praktično na raspolaganju dve vrste sankcija. Jedna je javnost. I to je najveća sankcija koju svaki ombudsman može da pokrene. I u ovom slučaju ta sankcija javnosti upravo je ovo što smo sad pričali i ona je izuzetno, izuzetno visoka. Druga vrsta sankcije je institucionalna. To je moja mogućnost da predložim nečiju smenu kada iz ponovljenog ponašanja konstatujem da ne postoji volja za saradnjom sa zaštitnikom građana. Zbog toga, pretpostavljam, ministar Gašić uporno ponavlja, mi želimo da sarađujemo, sve je u redu, neka dođe. Dakle, on poriče da ne želi da sarađuje, on kaže da ja želim da sarađujem. Samo ne mogu da dam dokumente. Dakle, to je prva stvar. Dakle, ja bih trebao da kažem da ne postoji volja za saradnjom u odnosu na čovjeka koji stalno potencira da postoji volja za saradnjom. A drugo, konačnu odluku o eventualnom predlogu za razrešenje u ovom slučaju donosio bi onaj ko postavlja ministre, to je parlament. Ovo je sad postalo pitanje da zakon važi za sve na isti način u istim situacijama. Ovo je postalo pitanje, odnosno pitanje odbrane principa da kontrola važi za sve državne organe, što je upisano u Ustav podjednako. Dakle, činjenica da nešto piše u zakonu da zaštitnik građana treba da dobije, morala bi biti jedini razlog zbog koga zaštitnik građana to treba da dobije. A ne ko je rekao da to piše u zakonu. Ne treba da kaže ni premijer, ni tužilac, ni predsjednik države, ni građanin, ni novinar. Ni zaštitnik građana ne kaže šta zaštitnik treba da dobije, već to piše u zakonu. I to je u stvari pokazatelj našeg još uvijek neshvatanja vladavine prava. A čega je pokazatelj odbor za bezbednost kom ste prisustvovali? Ja sam pred tim odborom, nakon što su me 6 sati pozivali da pokažem bar nešto što je bilo uzrok za sumnje koje sam javno izneo, ja sam pročitao dokument sa koji sam rekao ja ne znam da li je verodostojan. Izveštaj jednog regionalnog centra VBA prema direkciji VBA o pripremama za miting jedne političke stranke. Ko će ići, odakle će ići, kojim autobusima će ići. Reč je o Srpskoj radikalnoj stranci. Srpska radikalna stranka u pitanju. Dakle, ali nebitno. Dakle, politička stranka koja nije zabranjena u Republici Srbiji i čiji članovi imaju legitimno potpuno isto politička prava kao i članovi vladajuće stranke ili bilo koje druge. Dakle, ko će ići na miting, odakle će ići, kojim autobusima će ići, čijim autobusima će ići, ko će voziti autobuse, koji su podaci to ko će voziti, koji su podaci vlasnika, kakvi su dogovori sa jednom drugom političkom grupacijom, ko koga treba da zove, ako zove ko će doći, ko neće doći itd. Jedan veoma značajan deo tog izveštaja stoji, kaže, nemamo nikakvih indicija da će doći do nasilja i nemamo nikakvih indicija da će se napasti na Ministarstvo odbrane i Vojsku Srbije. Što bi bilo ulazne nekakve tačke za VBA da imaju tih indicija, ali da imaju, onda bi morali da kontaktiraju BIA i policiju pa zajedno s njima da utvrde način daljeg delovanja.
Ministar odbrane izlazi i kaže, pa ja znam ko je to radio, iako ja to nisam rekao, ja i ne znam. I kaže, mi smo tog čoveka penzionisali zbog nekih finansijskih problema. To je za mene bilo šokantno, da je ministar istog momenta, dakle, čim zna ko je napravio dokument, znači da je taj dokument čitao isto kao ja. I još ne kaže, penzionisali smo ga zbog tog dokumenta, nego zbog nekih sasvim drugih finansijskih malversacija. Odbor iza toga zaključi, jel da? Odmah iza toga odbor zaključi da su utvrdili da VBA radi sve po zakonu. Dakle, to što sam pročitao i to što je ministar potvrdio, nije čak ni osnov bilo za odbor da paralelno sa zaštitnikom građana kaže, ok, zaštitnik građana nek radi svoje, ali mi ćemo svoje. Sad ćemo mi da pitamo, dajte nam objašnjenje, dajte nam. Dakle, odbor odmah nakon toga čita već pripremljene zaključke i kaže, nema nikakvih nezakonitosti, a zaštitnik građana je uzbunio javnost i tako dalje. I šta nam to govori? Pa ja mislim da građani Republike Srbije mogu i sami da zaključe koliko. Šta ćemo sa ovom situacijom, da je reč o praćenju aktivnosti, šta se dešati? Ja ću taj postupak okončati. Dakle, ja ću sad od ministra tražiti u tom povodom tog konkretnog dokumenta i pisano izjašnjenje, konstatujući na papiru ono što je već utvrđeno, dakle da je utvrđeno da je dokument verodostojan, tražiti dakle razgovor sa čovjekom koji je potpisao, načelnikom tog centra koji je potpisao tu odluku, odnosno taj izveštaj, tražiti od njega obaveštenja da li je on to radio samo inicijativno, odnosno njegovi počinjeni, da li je dobio nalog, od koga je dobio nalog. Dakle, sve to što treba da mi pomogne da utvrdim koji su razlozi zbog kojih je došlo do tako nečega, da bih preporukom mogao da utičem da se ti razlozi otklone i da se to nikad više ne ponovi. Negde su to optuženi od strane vlasti da učestvujete u orkestriranom napadu na državu. Negde ste i vi sami rekli da se osjećate ugroženo. Zašto ste odbili obezbeđenje koje vam je ponudio ministar policije? Više razloga ima za to. Dakle, u momentu dok sam razgovarao sa ljudima iz uprave za obezbeđenje, načelnikom uprave za obezbeđenje lica i objekata, a dok su ispred stajali ljudi koji su bili određeni da moj lično, dakle, lično mene obezbeđuju, a ne objekat zaštitnika građana državnog organa. U tom momentu je ministar unutrašnjih poslova na studiju B u jednoj političkoj emisiji iznosio stav da ja učestvujem u organizovanoj, orkestriranoj kampanji protiv najviših interesa Srbije. A upravo to je najveći izvor pretnji po bezbednost bilo koga za koga se takvi stavovi iznose. Dakle, ako vi za nekoga javno kažete da je izdajnik, da svesno narušava ili u saradnji s drugima kao organizovana grupa narušava najviše nacionalne interese i bezbednost Srbije, mislim da nema teže stvari koje možete da izreknete nekom. Ne znam ko misli, ko sebi uzima za pravo na to da bude veći patriota od bilo kog drugog. Ali pošto to ne znam da li svesno, nesvesno, namerno, nenamerno, da li to zaista misli ili ne misli, ali takve stvari iznosi upravo ministar koji mi šalje obezbeđenje. Mislim da je licemerno da to radim. Drugo, ja zaista ne mislim da je moja bezbednost ugrožena na taj način da to zahteva 24-časovnu pratnju, praćenja i dalje troškove po budžet Republike Srbije. Stvarno ne mislim da je to slučaj. Gospodine Jankoviću, hvala vam za ovaj intervju. Hvala vama puno.